pa da svi ljudi vrši ovaj klip i ljudi, to je sam Đoda, novi član, naravno. I ljudi, danas sam, samo to da vam pokažem, top 10, kako se kažem, greški koje sam napravio tokom snimanja i koje sam izbacio i koje sam prekinuo to snimam i jele, napravio cool klip, za mene cool. Opet još 2 neta, nebitno, ajmo na prvi klip. I pa da se bili vrši ovaj klip i ljudi, to je sa mnom novi član i fuck mi se vidi kabel. Fuck mi se vidi kabel! I pa da se bili vrši ovaj klip i ljudi, danas ćemo igrati Rocket League, to je sa nama Đoda i ovako to neće ići. Neće ići. Znači, ljudi, za početak previše bio tamo svetlost i loše. Ko se ja prodam, brate, ona će ići klip sigurno. I pa da se ljudi, da vrši ovaj klip i ljudi, danas ću samo raditi najavu za pitanja i odgovore. Tako da, fuck svetlost, ne. Cool. Ali, ok, ljudi, sad umalo sam povratio. I pa da se gledaju onaj klip. I ljudi, ovo neće ići na YouTube. I evo ljudi, ja sam spremio ove patike, vidite? Fuck, nisu te patike. Treba sam one patike. Dobro, sam prekina snimanje. I pa da se ljudi vrši jedan klip i ljudi, sjetite se ono kad sam rekao da ćemo stići do 10 subscribera. Čečko mi je ovo. Ja ljudi zato nisam verovao i ok, to je bilo to što se tiče oklipa, vidimo se vrlo uskoro. Ok ljudi, Đoda je otišao da igra Clash Royale, a ja ću završiti klip, ne znam koliko je bilo, mislim da je 10, možda više, možda manje. Nemam pojma, inače ljudi, ja sam ovo nekako isekao iz klipova, bukvalno, nisam isekao, nego bukvalno sam preko Vibera mi poslao drug, pa sam tu tek isekao, pa sam prebacio, pa kad sam spojio to je izgledalo kao da onako glupo izgledalo, ali nije glupa, ali sve ljudi, to bilo to što se tiče o klipa, vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!